Oho, kakva lepa čokoladna jagode kod Tare. A šta je kod ostalih? Wow, Jimmy ima isto čokoladnu jagodu, ali malo veću. Wow, a Bella je dobila ogromnu čokoladnu jagodu. To je izazov, velika, srednja i mala hrana. Hajde da počnemo. Jedva čekam da probam. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, unutra je žele i M&M's bombone. To je prelepo. Nisam očekivala. O, da. Divno. Šteta što sam dobila tako malo. To je to. Sve sam pojela. O, Jimmy, daj mi malo. Ja ne želim da delim. Ova jagoda je samo moja. Čekajte, zašto ne mogu da zagrizem? Jagoda je previše tvrda. Šta da radim? Dobro, sad ću da je zgnječim rukama. O, da. Uspeo sam. Prelepo. O, da. Opa, dok Jimmy ne vidi. Ja mogu probati malo njegove jagode. Ja sam tako glodna. Hajde, hajde, hajde. Što je to? Ja ti nisam dozvolio, stani Tara. Mi smo se zalepili. Drugari, vi ste se zalepili direktno za sto. Šta ćemo da radimo? Dobro je što Jimmy ima jednu slobodnu ruku i može nastaviti da jede jagodu. Da, to je super. Ali ja također imam slobodnu ruku i mogu ja da probam. Ne možeš! O ne, zalepio sam se! Da, to je bila prevara! O da, sad mi nećeš ništa uraditi. To nije fair! Što ništa? Tara, kad si uspjela tako brzo sve da pojedeš? Nisi mi ništa ostavila, pustite me! Naljutio sam se na tebe. Ups, Tara, i ti si upala u svoju zamku? Pošto više ne možete ništa, prelazimo na Bellu. Ona jedva čeka da proba svoju ogromnu jagodu. Hajde, počni. O, da. Pogledajte koliko je žele unutra. Jedva čekam da probam. Uradit ću to uz pomoć kašike. O, da. Neverovatno. Drugari, bili ste u pravu. To je jako, jako ukusno. O, da. Divno. Wow, Bella, ti imaš toliko punjenja. Neverovatno. Kako ćeš da pojedeš sve to sama, ne razumem? Šta? Jesi već sve pojela? Kako je to moguće? Tara i Jimmy sve pokušavaju da se izvuku iz zamke, ali ništa im ne ide. Sad ću da probam čokoladu. Jako je ukusna. Oduševljena sam. Da, poješću sve do kraja. Jao, Jimmy i Tara su se već smorili da čekaju Bellu. Ali ona ima ogromnu čokoladnu jagodu. Treba joj dati malo vremena. Šta? Da li si zaista uspela da pojedeš sve za par minuta? Nevjerovatno. Bella, ne mogu da verujem. Dakle, ovog puta imate piletinu KFC. Tara je dobila najmanje. Jimmy ima srednju porciju. A šta je kod Belle? Wow, pogledajte koliku kantu ima ona. To je nevjerovatno. Blago njoj. Dobro, ja opet imam najmanje. Znači, ja opet počinjem. Pogledajte kako mali batak. Šta da radim sa njim? Okej, sad ću da probam. To je ukusno. Da. Sviđa mi se. Ali zašto sam dobila tako malo? Opa, još jedan batak i njega ću pojesti. Da li ima još nešto unutra? O ne, prazno, pa to je smor. Okej, Jimmy, sad ti. Da, naravno, ja sam baš gladan. Ne može, to je samo za mene. Rado ću pojesti sve svoje batake. Ja obožavam prženu piletinu. Ona je tako ukusna. Čekajte, smorio sam se ovako da jedem. Šta da smislim? Točno, znam jedan lifehack. Ups, izvini, nisam hteo. Gledajte, ali uspeo sam da se rešim koščice. To znači da moj lifehack radi. Hajde opet. Prestani već. Koliko više? To je to, završio sam. Sad ću preliti sve kečapom i probati. O da, to će biti prelep ručak. O da, neverovatno.
Oduševljen sam. Okej, znači da sam ja na redu. Sad ću da ponovim lifehack Jimmya. Uspela je! Da, ja imam baš puno pilećeg mesa. To je tako ukusno. Najlepše meso koje sam ikad jela. O, da, tako je sočno i ukusno. Ojoj, to je bolelo. A, gledajte koliku kvrgu imam. O, da, hoću još. Sad ću ponoviti ovaj lifehack. Uspela je. Da, super. Sada mogu da probam. O, divno. Ja sam u raju. Hoću još više piletine. Joj, kad će se to završiti? To zaista boli. Tara, pazi se, Bela ima puno piletine, a znači puno kostiju. Oho, koliki stomak imaš, Bela. Nisam znala da će toliko stati u tebe. Drugari, jeste li dobro? Jimmy ostao sa povredom, a Tara? Sa njom je sve u redu. Ali sada znamo da je taj lifehack malo opasan. Opa, to su nudle. Samo što su malo ljute, ali ni strašno. Jim je dobio najmanje. Bela ima srednju porciju. A šta je kod Tare? Da vidimo. Oho, to je ogromna kanta sa nudlama. Neverovatno. Kako će pojesti sve to? Dobro, ja sam muškarac. Počet ću prvi. Hoću što pre da pojedem ove nudle. Nadam se da neću izgoreti. O, to je ukusno. Da, sviđa mi se. Uopšte nije ljuto. Čekajte. Nešto osjećam. O ne, sve je prošlo. Bela, sada ti. Dobro, i ja imam kineske štapiće. Sad ću probati malo. Wow, koliko nudli. Čekajte, plašim se da jedem to. Ja ne podnosim ljuto. Već mi postaje vruće, ali nije strašno. Došla mi ideja. Viljuškom ću pojesti nudle mnogo brže. Da, ovako je mnogo bolje. Hoću što pre da završim s tim. Kako vruće. Čekajte, znam kako da poboljšam ovu viljušku. Dodat ću bušilicu. Da, tako će biti mnogo brže. Odlično. Sad ću pojesti sve to. Ostalo još malo. Bušilica mi više ne treba. Ješću ovako. Da, to je najbrži način. Da, još malo. Skoro sam završila. To je to. Valjda je sve u redu sa mnom. Ili nije? Čekajte, vruće mi je. Ajoj, moje usta. Drugari, morate joj pomoći. Da, mleko je odlična opcija. Hajde, sipajte mleko u njena usta. Dobro, to je pomoglo. Beli je mnogo bolje. Prijatelji, hvala vam puno. Ali sad je red na Taru. Kako ćeš da pojedeš sve to? Veruj mi da ne znam. Nadam se da ću preživeti. Jako se nadam. Dobro, šta da se radi? Moram da probam. Jimmy, treba mi tvoja pomoć. Hajde, uzmi kantu i sipaj mi sve usta. Hajde. Ajoj, sva sam u nudlama. Ne sviđa mi se to. Odvratan osjećaj. Jao, jadna ja. Nema više nudla. Tara, kako si? Eto, sve sam pojela. Sve okej, znate? Ili nije? O ne, počinje mi požar u ustima. A sad ću pući, treba mi pomoć. Da, tako će biti bolje. Odlična ideja, Jimmy. Ali kako je Tara, je li živa? Baš ti lepo stoji takva frizura, izgledaš zabavno. Ali bitno je da si živa. Ojoj, to je bilo moćno. Izgleda da sam dobila najmanji tanjir. Ali pošto imamo papriku, zadovoljna sam. Tako je mali, a meni je svejedno strašno. Jao. Kako ljuto. Dobro je što je voda bila blizu. Osjećam da nemam ništa bolje. Postoji samo jedan plus. Ova paprika se slaže sa mojom bluzom. I
još sam smislila kako da neutrališem njen ukus. Treba će mi med. Puno meda. Super! Zašto ja nisam smislila to? Prvi utisak je odličan, ali sada je postalo ljuto. Ne brini, ostala je voda. Hvala, Jess, spasila si me. Ostala sam samo ja. Jao, kolika je. Ovo nisam očekivala. Odbijam to da jedem. Nemaš izbora. U redu, poješću. Nadam se da neću umreći. Ali nisam sigurna. O ne, nemamo više vode. Dobro je što imamo barem vatrogasni aparat. Nikad se nisam toliko radovala hladnoj penji. Hvala, cure. Ovaj put želim da budem prva. Kit Kat, nije loše. Ali zašto je tako mali? Bez lupe se i ne vidi. U redu, poješću barem ovo. Ukusno i tužno istovremeno. Sigurna sam da me čeka veći Kit Kat. Wow, dobila sam čak i nekoliko. Veći, moraš da se podeliš? Ne, već si pojela svoje. Kako je ukusno. Ali neću se najesti sa jednim. Vidim da si toliko uzbuđena da nećeš ni primetiti ako ti uzmem slatkiše. Emma, sve sam videla. Ali nemaš dokaza. Zadovoljna sam. Gde su mi nastale čokolade? Moraš biti pažljivija. Izvini, Beci, nisam mogla da je zaustavim. Ja, ništa mi nije ostalo. Loser. Ovo nije moguće. Pa evo ga, moj Kit Kat. Wow, kolikija. Znala sam da ću imati sreće. Treba će mi prava testera da bih isekla ovu čokoladu. To. Konačno mogu da probam. Obe polovine su baš ukusne. Šteta što su se tako brzo završili. Ne bi ti smetalo da smršaš, Jess. Mislim da sam opet prva. Hot dog, super! Jako sam gladna. Nadam se da u njemu nema nikakvih iznenađenja. Ukusno, ali nedostaje nešto. Ketchup. Probat ću ponovo. Sad je mnogo bolje. Odlična ideja. Nadam se da ću i ja dobiti hot dog. Wow, kakav velik. Sviđa mi se. Izgleda super. Emma je u pravu, ukusno je, ali fali kečap. Jao, prcnula sam u lice. Što si tako smotana? Pokušat ću da ne ponovim tvoje greške, Jess. Wow, koliki je. Sanjam to. Šta će mi srce koliko joj zavidim? Kažete da je bolje sa kečapom? Onda stavit ću više. Sada treba da ga isečem.
Kakav divan miris. Vreme je da se umešam u tvoj raj. Dodat ću malo tabasko. Dobra ideja, Jess. Vidjet ćemo šta će sada reći. Kakav neobičan ukus. U stvari, sve je u redu. Nije loše. Hoćeš li, Jess? Naravno, daj mi. Jao, kako ljuto. Nisi trebala da mi stavljaš tabasko. Konačno mogu da počnem. Izgleda čudno. Mislim da ovo oko može da zameni loptu za ping-pong igru. A može i da se jede. Zabavno i ukusno. Sad sam ja. Wow, dobila sam više. Tako su ukusni. Jess mi kvari apetit. Izvini, Ema, nisam htjela. Šta je sa mnom? Wow, otvorilo ti se odmah par očiju. Dobro je što je sve prošlo. Nadam se da sa mnom to neće se desiti. Kakvo veliko oko! I tako teško! Ema, prestani da nas plašiš. Izvinite, nisam mogla da odolim. O ne, zaglavila sam se. Pomoći ću ti, ne brini. Ja upadam. A ja sam se udarila. Opet sam prva. Brokoli. O ne. Ne želim to da jedem. Zašto mi je sve ovo? Mogu da zamislim kako je gadno. Da li ću i ja dobiti brokoli? O ne, kod mene je još gore. Mora da postoji izlaz. Smislila sam. Kako je lepo. Hej, Betty, ovo je za tebe. Kako slatko, hvala. Ali to je brokoli. Ne, pokloni se ne vraćaju. To je nekulturno. Bojim se da zamislim šta čeka mene. Joj, nisam znala da brokoli može biti tako veliko. Poželite mi sreću. Sigurno će ti trebati. Pa, nije tako loše. Čak mi se i sviđa. Jess, mislim da si počela da se pretvaraš u brokoli. Naša drugarica je sada biljka. Baš smešno. Jede mi se nešto slatko. Čokoladne bombone, cool. Savršen oblik. Wow! Nije loše. Drago mi je zbog tebe. Hvala, Ema. Sad sam ja. Wow, liči na čokoladnu ogrlicu. Nemoj ni da misliš o tome, Jess. To je moje. Baš je ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Sad si ti, Ema. Ništa? Ne mogu da verujem. Na stolu sigurno nema ništa. Pogledaj gore, Ema. Wow, koliko bombona. Došli su mi pravo sa neba. To je dar. Uvek sam želela da budem pod kišom od slatkiša.
Kakva sreća. Devojke, počinjem. Limeta? Nisam trebala da otvaram poklopac. Odseći ću malo pače. To je bolje nego da jedem sve. Jao, kako kiselo. Ne mogu ovo gledati. Kod Jess je još bilo dobro. Ja sam dobila čak 3 limete. Znam šta da radim. Pripremite se. Ne razumijem šta je sa njom. Ja sam luda devojka. Ništa mi nije strašno. A ove limete nisu loši. To, uspela sam. Super, nikad te nisam vidjela takvu. Jao, samo sam ja ostala. Joj, sa ovim mogu da nahranim ceo svet. Ali morat ćeš da ih pojedeš sama. I već znam kako to da uradim. Gledajte i učite. Sada ću da napravim osvežavajući sok. Bitno je da stavim što više šećera. Uključujemo blender i čekamo. To je to. Sad može da se proba. Izgleda mnogo lepo. Još samo malo leda. I lepa slamčica. Jao, za malo da zaboravim. Izgledaš kao da si na odmoru. Super. Opa, to je izgleda velika, srednja i mala hrana. Cool! Jill ima ogromno pakovanje hubabube. A Tyler ima srednje. To nije loše. Ali Nate je dobio najmanje pakovanje. Hajde da počnemo od tebe, pošto si imao najmanje sreće. Nema veze, vrlo rado ću pojesti svoju žvaku. Da, to je jako ukusno. Predobro. Njom, njom, njom. To je to. A sad ću da napravim balon. Wow, jeste li vidjeli to? Tyler, nastavi. Tyler ima malo veće pakovanje, što znači da će unutra biti više žvake. Ajde, brže probaj i reci kakav je ukus. Ovo je toliko ukusno da ne mogu da se zaustavim. Hoću da sažvaćem svu ovu žvaku. Izvini, Jill, ali deljenje nije bilo u mojim planovima danas. Pojeo sam sve sam. A sad sam spreman da naduvam balon. Idemo! U tom slučaju ja sam spremna da ga probušim svojom dugačkom i oštrom iglom. Tako ti treba, Cicio. Baš me briga, svakako je bilo ukusno. Konačno je na mene red. Kako veliku žvaku imam. Trajeći mi godinu dana. O, ljudi, ovo će dugo trajati. Jill će jesti toliko žvake čitavu večnost. Mogu poludeti od ovog divnog ukusa. Njam. Znate šta? Onda sam spreman da pomognem Jill. Sad ću odseći sebi komadić. Niko neće ni primetiti. Odlično. Uspeo sam. A sad ću probati. Ups, izgleda da će Jill uskoro saznati na tvoj podmukli plan. Opa, evo ih, sreli su se, poglede. Ej, daj mi, to je moje. A sad ću napraviti ogroman balon. Gledajte. U tom slučaju ja ću ga probušiti. Imam i ja iglicu. Eto. Sad je Jill sva u žvaci. Kako odvratno. Ali iskreno, bilo je zabavno. Ne, nije. Naljutila sam se. Ovog puta imate M&M's bombone i Jill jedva čeka da proba. Hajde, ti si dobila najmanje pakovanje. Okej, sad ću da probam. Gledajte kako mogu. Mogu da hvatam bombone ustima, a sad ću pojesti sve odjednom. Prelepo. A ostale bombone
bombone ću pojesti uz pomoć slamčice. To je jako zabavno. O, Jill, ti si kao usisivač. Stani, za malo da pojedeš M&M's Tylera? To nije u redu. Da, ove bombone su samo moje i sad ću sipati sve usta. To je bilo ukusno. Što? Nema više? Baš brzo sam se pojel. Ne, nastavi. Jel mogu da? Odlično. Pogledajte koliko ja imam bombona. Čudno, one ne ispadaju. Što da radim? O, znam. Sad ću da skinem flašu sa bombonama. Hajde! Da, uspeo sam. Da, uspeo si, ali sve bombone se prosipaju. Ne, hajde brže jedi dok tvoji prijatelji to nisu uradili umjesto tebe. O, ceo stoje u bombonama. Iako imaš toliko bombona, da će vam svima biti dovoljno. Da, navalite. Zajedno je uvek zabavnije. Baš ti hvala. Oho, to je ogroman jednorog. Blago tebi, Nate. A Jill je dobila srednjeg čokoladnog jednoroga. A Tyler je imao najmanje sreće. Ovo je mrva jednorog sa fantom. Hajde, probaj, Tyler. Vrlo rado. On je tako sladak. Sad ću ga probati. Kako ukusna čokolada. A šta je unutra? Unutra su bombone. Treba sve istresti usta. Baš ukusno. Da, svidalo mi se. Ali iskreno uopšte se nisam najeo. Jill, daj meni malo. Ej, gdje ćeš? Ne, to je samo moje. Hoću da pojedem sve sama. Sad ću odlomiti rog i pogledati šta je unutra. Da vidimo, ne vidim ništa. I ništa ne ispada. Okej, onda ću da razbijem ovog jednoroga. Kija! Gledajte, unutra su jagode. To mi se sviđa, sad ću da probam. Ja obožavam jagode. Super, to je predobro. Ali znate šta? Došla mi ideja. Sad ću skupiti sve jagode zajedno, tako je? A odozgo ću staviti par komadića čokolade. A zatim ću istopiti čokoladu uz pomoć krema. O, Jill, to je super ideja. Sad imaš lepe i ukusne jagode u čokoladi. To je baš cool. Prijatno. To izgleda jako ukusno. A ukus je još bolji. Nismo ni sumnjali da će ti se dopasti. Ko ne voli jagode u čokoladi? Ja sam presrećna. To je najbolji desert na svetu. Skoro sam sve pojela. Još malo i to je to. Završila sam. Hajde, Nate, sad si ti na redu. Da, sad sam ja. Konačno. Hoću što pre da vidim šta je unutra. Čokolada je suviše tvrda. Dobro, onda ću razbiti jednoroga rukom. Kija! Da, ja sam jak. Ne idem džabu u teretanu. Wow, unutra je med s M&M's bombonama. Super. Ja obožavam tu kombinaciju. Oho, koliko punjenja ima u tom jednorogu. Blago tebi. Ali hoćeš li zaista sve to pojesti? Drugari, napišite u komentarima da li bi želeli da vas Nate časti. To je nevjerovatno. Ja nikada nisam jeo toliko ukusne hrane. Ovdje je gomila čokolade, bombone, pa čak i med. Ja sam oduševljen. Ovo je najbolji dan u mom životu. Poješću sve do kraja. Nate, prijatelji ti zavide? Hoćeš možda da podeliš sa njima? Pa ne, tog će meni biti malo. U glavi je ostalo par bombona. Zašto me tako čudno gledate? Ne prilazite! Kakva malecna kola, slatko. A kod Jill je srednja limenka kole, na to smo navikli. Ali Nateu se ponovo posrećilo više od ostalih. On je dobio ogromnu limenku. Tyler, ti ćeš početi prvi.
Okej, sad ću da probam. Otvaram. Ona je tako mala da ne mogu da je otvorim. Okej, onda ću uraditi ovako. Da. A kolu sa stola mogu da popijem kroz slamčicu. Da, uspeo sam. Što, nema više? Bilo je baš malo. Šteta. Ej, šta to radiš, Teller? Pazi malo. Dakle, sad sam ja na redu. Ne mogu da otvorim. Hajde, bre. Ja sam sve slomila. Dobro. Onda ću probušiti limenku nožem. O ne! Jao! Sve prska u mene. Kako to zaustaviti? O ne! Sve se prosulo. Ili je nešto ostalo unutra? Samo par kapi. Ja čak nisam stigla ni da probam. Jill, zašto bacaš u mene? Pazi! Okej, konačno je mu red. Sad ću da probam sokolu. Kako osvežava. Drugari su pripremili svoje slamčice da ti pomognu, Nate. Ne, meni ne treba pomoć. Šta? Onda ćemo mu ubaciti u kolu malo mentosa? Da, slažem se. O ne, kola će sad eksplodirati. Nate, trebalo je da podeliš sa prijateljima. Šta se to čuje? O ne! Da, to je tuš od kole, zaslužio si to. Nate je sada ceo mokar i to je bilo smešno. Da, jesi popio svoju kolu, jeli? Jel to sve? Nikad nisam videla tako malu kolu. Ja sam imala mnogo više sreće. Više? Pogledajte koliko se meni posrećilo. Nikad nisam videla takav balon. Ali počinje onaj koji je imao najmanje sreće. Mary, ti si prva? Nema problema. Samo treba nekako da otvorim ovu malu flašicu. Ali kako? Ajoj, čak ni zubi ne pomažu. Ali svakako ću te srediti, obećavam. Otvori se brzo. Eto ti. Tadam, jesam rekla da ću uspeti. Jao, prelepo. Šteta što ima je tako malo. Ema, sad je tvore da probaš kolu. Za razliku od Mary, ja nemam nikakvih problema sa otvaranjem kole. To je ukusno. Ali želim nešto da smislim. Zašto ne bih učinila svoju kolu još ukusnijom? Naprimjer, mogu da dati u kolu malo meda. Super! Sigurna sam da će me ukus iznenaditi. To je to. Sad treba sve dobro promešati. Mislim da je dovoljno. I naravno, kola se ne sme piti topla. Treba je dobro ohladiti. Gotovo. Sad se može piti. U stvari, jesti. Gledajte. Sad ću da probam to. Wow! To je žele sa ukusom kole? Tako je, sve zahvaljujući medu i hladnoći. Oduševljena sam. Želim da pojedem sve odjednom. Jao, oduševljena sam. To je verovatno mnogo ukusno. Da. Jao, prokletstvo. Zbog meda mi se ruka zalepila za flašu. Devojke, hoćete li mi pomoći? Ne želimo da se isprljamo. Onda ću morati da iskoristim sto. To je to. A ruku mogu da poližem. U redu, sad je moj red da pijem kolu. Napravila sam čak i slamčicu za to. Baš cool, jel da? O ne,
Ne može samo potonuti. Jao, čoveče, tako sigurno neću popiti kolu. Dobro je što imam još puno slamčica. Od njih lako mogu da napravim jednu dugačku slamku. Emma, predlažem da pozajmemo od nje ideju i kolu. Hej, šta je to? Devojke, kako vas nije sramota? Zar vas nisu učili da nije lepo uzimati tuđe stvari? Cicija. Moramo je naučiti pameti. Slažem se. Dobro je što uvijek nosim bombone Mentos sa sobom. Sipat ćemo sve. To je to. Sad će biti erupcija kole. O, šta je ovo? O ne, sad sam svaljetljiva. Kakav užas. Jao, i nemam šta da pijem. Ali sad svi izgledamo jako smešno. Vredelo je. Jao, s ovim se sigurno neću najesti. Kate, ove nudle su ljute. Budi srećna. A ja nisam imala sreće. Ti, da li si vidjela kantu koja stoji ispred mene? Dobro je što ovaj put počinje Kate. Pa, dobro, ja nisam kukavica. Lako ću uraditi to. Pogotovo što nema mnogo. Jao! Baš je vruće. U pomoć! Devojke, ne zavidim vam. Ajoj, to nije dobro. Emma, srećno. Pa dobro, što brže pojedem ovu tempiranu bombu, brzo će me ostaviti na miru. Pa, za sad je sve u redu. Ne osjećam ništa posebno. O, a sad razumemo čemu je Kate pričala. Kako ljuto! Oho, odavno nisam vidjela toliki plamen. Sad mi je mnogo bolje. Voda je pomogla. Mary, prestani da pričaš, vreme da jedeš rezance. Ne mogu, stvarno vam kažem. Dobro, pokušat ću. Sad ću sve pojesti. Pokazat ću ja vam ko je ovdje gazda. Devojke, već se osjećam loše. Emma, daj mi vode. Hitno. Mi smo prijateljice, a prijateljice nikad ne ostavljaju jedna drugu u nevolji. Hajde zajedno da pomognemo Mary. Mary, prskamo te. Hvala vam. Tako je mnogo bolje. Mogu nastaviti da jedem. A vi nastavite da me prskate. Da, tako je. Mary, uvek možeš računati na nas. Slažem se. Prestanite da pričate, prskajte me. Ponestalo nam je vode. Baš na vreme. U pomoć. Jao. Devojke, izvinjavam se za kosu. Nisam namerno. Joj, bodljikavi kaktus. Bodljikavi i veoma velik. Kod tebe velik? Gluposti, još nisi vidjela moj. Od jednog pogleda na njega sam spremna da se onesvestim. Polako, sve će biti u redu. Mary, na tvom primjeru ćemo se uveriti u to. Možeš da počneš. Imam jednu ideju. Zašto da ne skinem sve iglice sa kaktusa? Tada me sigurno neće boleti. Baš sam pametna. Fuj. Ali ni ukus ni nešto. Ali ideja sa pincetom je uspela.
Nisam se ubola. Emma, hajde sad ti. Dobro, i ja ću skinuti iglice. Ali učinit ću to na elegantan način. I ja. To je to. Oho, Emma, ti si pravi ninja. Bravo. Hvala, trudila sam se. Ali dosta priče, vreme da jedem. O ne. Kako je to odvratno. Čak ni ninja ne može pojesti tako gadnu stvar. Fuj. Ali ipak ćeš morati da pojedeš to. Ko je smislio takva glupa pravila? Jao, fuj. Ne, dosta mi je. Odavno nisam jela nešto tako gadno. Kate, ostalo si samo ti. Zašto ste me podsjetili? Uradit ću kao Mary. I ja ću samo izvući sve igle pincetom. To uopšte nije teško. Ali baš dugo. Imam bolju i bržu ideju. Kate, uzmi testeru. Testeru? Ne znam da koristim nju. Lakše mi je sa pincetom. Sve jasno, to će dugo trajati. Znači, a on mi kaže, jao, još nije završila. Kate, koliko još? Ne mogu više da čekam. Prestanite da kukate, ostalo je još malo. To je to. Jo, svi već spavaju. U redu, morat ću sama da probam kaktus. Miriše dobro. Fuj, devojke su bile u pravu. Kaktus ima užasan ukus. Odvratno. Ali, pošto svi spavaju, mogu ga baciti i niko neće saznati. Da, baš sam pametna. A šta se desilo? To sam ja. Bilo mi je muka od kaktusa, čak sam slučajno i saksiji oborila. Jadna Kate. Dodo. Super, obožavam Nutellu. Pogotovo kad je ima tako mnogo. A ja sam dobila najviše. Da, blago tebi. Ali Kate počinje. Hajde. Još je rano probati Nutellu. Prvo moram napraviti male tostove da bih mogla na njih namazati čokoladu. Pogledajte, imam čak i specijalnu kuhinju za to. Treba malo sačekati, okrenuti i to je to. A sad ću namazati Nutellu na njega. Jao, pogledajte kako je to slatko. Slatko i ukusno. Wow! Oduševljena sam. Volela bih da jedem ovako ceo život. Šteta što je teglica tako mala. Baš sam brzo sve pojela. Mary, na tebe je red. Konačno, mogu uživati u Nutelli i bez dodatne hrane. Za sreću su mi potrebni samo prsti. O da, to je prelepo. To ne izgleda baš lepo, samo da znaš. Baš me briga. O, stalo je još malo. Jao, čoveče, moja ruka. Kate, moraš da mi pomogneš.
Ajde, imam testeru. Ne, nemoj. O, Ema, ti si genije. Hvala puno. Tegla mi više ne treba i onako je prazna. Ema, hajde, sad ti. Super, pogledajte koliko je ovdje čokolade. Ali čak i takvu količinu ću pojesti vrlo brzo. Verujte mi. Pripremila sam čak i posebnu kašiku za to. O, da. Wow, izgleda mnogo dobro. Jo, kašika je premala za takvu teglu. Nema veze, i bez kašike ću sve pojesti. Tačnije, popit ću. Kate, još si mene učila lepom jedinju, jeli? Ema, ne bi ti smetalo da se okupaš? Šta je bilo? Ma nema veze, bitno je da mi je ukusno, ostalo me ne zanima. Miley je dobila tako malu teglu M&M's, a kod Quentina je cijeli aparat. A šta ima Sophie? Wow, to je čak i veći aparat nego kod Quentina. Cool. A Miley, ti to činješ? Hajde, prijatno ti. Oho, izgleda da su jako zatvorili teglu. Hajde, potrudi se malo. Nemoj se nervirati. Joj, kako je bezobrazna ova tegla. Gotovo. Sad ću razbiti ovu teglu s pomoć mojih velikih ruku Hulka. Eto, tako je mnogo bolje. Dođi ovamo. Bombona je tako ukusna. Quentin, sad ti. Odlično. Sve moje bombone su u aparatu. Moram samo okrenuti ručicu. Zašto neće? Možda nešto radim pogrešno. O, jeste li vidjeli? Ovdje ima mjesto za sitninu. Morat ću nahraniti ovaj gladni aparat s nekoliko mojih kovanica da bih dobio slatkiše. Hajde. Wow, dobio sam bombonu. Joj, kako je ukusna. Želim više bombona. Treba mi još i još. O da, to je ekstra. Gdje su mi pare? Zar nema više? Ja još nisam sit. Sad ću preseći ovaj aparat da bih dobio svoje bombone. Odlično. Sada mogu besplatno pojesti sve bombone. Svaka mi čast. Sophie, sad ti. O da, napokon ću se najesti bombonama. Samo treba okrenuti ručicu i mogu uhvatiti svoje bombone. Wow, sviđa mi se. Želim još. Hej, zašto se ne okreće? Hej, daj mi još bombona. O, šta je bilo? Aparatu, nemoj se ljutiti na mene. Drugari, čuvajte se. Napada nas aparat s bombonama. O ne, padam. Dobro, živa sam. Oho, pogledajte koliko mnogo bombona je spalo. Hajde da ih pojedemo. Zašto sam dobila ovako malu čokoladu? Yes! A meni se jako posrećilo. O, gdje je moja čokolada? Zar mi nisu ništa dali? Žao mi je, Miley, ali ja počinjem. Dobro, pošto imam malu čokoladicu, ješću uz pomoć pincete. O, smislila sam nešto cool. Mogu staviti čokoladu u čašu sa mlekom. Čokolada će se otopiti i ja ću dobiti čokoladno mleko. Oho, svaka čast. Sad ću probati. Oho, to je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Quentin, možeš nastaviti? Stvarno, super. Sad ću pojesti. Šta je bilo? Ne, neću ti ništa dati. Cicija? O, znam kako da te naučim pameti. Sad ću pojačati klimu. Tada će se njegova čokolada otopiti u njegovim rukama. Dođi ovamo, čokoladice. I šta se dešava? Zašto se moja čokolada topi?
Kakva noćna mora, zar neću stići ni da je probam? O ne, kakva šteta. Ali mogu da poližem ruke. O da, to je ukusno. To je bolje nego ništa. Ej, zašto se smijete? Ovo je ukusno. O, gdje je moja čokolada? O, šta se to čuje? O ne, da li mi spuštaju čokoladu helikopterom? Sad će pasti na nas. Društvo, vadite grejače. Hitno moramo rastopiti čokoladu. Brže, brže. O ne. Jao, svi smo u čokoladi. Da, ali ona je jako ukusna. Koktel od brokolija, užas. A šta je sa ostalima? Sophie ima srednji koktel? Odvratno. A da li je Quentin dobio najveći koktel? Fuj, kako ružno miriše. A Miley, ti počinješ? Joj, tako odvratan. Uopšte ne želim da ga pijem. Jao, kako gadno. A nikada nisam pila ništa gore. Fuj, fuj, fuj. Čekaj, moraš i brokoli pojesti. Hajde. Baš ti hvala, Quentine. Sophie, sad ti? Pa, mislim da ću morati da zatvorim nos, da bar ne osjećam miris. Dobro, probat ću malo. Fuj, odvratno. A neću više? No. Kako nećeš? O, imam ideju. Sophie, da li želiš ovaj koktel sa jagodama? Odlično. Onda uzmi koktel sa jagodama. A taj gadni ću ja da uzmem. O, baš ti hvala, Quentin. Fuj, a zašto osjećam ukus brokolija? Jesi me prevario? Sram te bilo? Fuj, neću više da ti verujem. Quentin, sad si ti. Ne pristajem na to. Mislim da ovaj koktel može da se prospe. Tako je. Oho, koliko ga ima? A zašto još uvek curi? Šta? Zar stvarno ne mogu da prospem ovaj koktel na pod? On se vraća. Dobro, onda mogu nekoga da polijem. Šta? Zašto je Sophie suva? Ništa ne razumem. Ojoj, kako je to moguće? Ne, ipak ću te prosuti. Eto, odlično. Uspeo sam da se rešim koktela. O ne, na mene curi ovaj odvratni koktel. Kakva noćna mora. Tako ti treba? Uj, kakav smrad. Juhu, dobila sam ogromno pakovanje pahuljica i čašu mleka. A kod mene je srednja porcija. A ja sam dobila super malo pakovanje i isto tako malu čašicu mleka. Nemam sreće. Pa dobro, šta da se radi? Barem ću biti prva. Mala hrana i dalje može biti ukusna. Dakle, uzet ću mali tanjir. Tu ću sipati malo mleka i dodati pahuljice. Takvu malu hranu treba jesti malim rukama. Osjećam se kao lutkice zbog ove malene hrane. Bilo je ukusno, ali malo. Quentin, sad ti? Da, znam. Dobio sam obično pakovanje pahuljica. Sad ću probati. Wow, to je ukusno. Ja neću prljati suđe. Zato ću sipati usta što više pahuljica. A sad ću dodati mleko. O da. Sophie, ne zasmejavaj me. Ups, izvini, ali sama si kriva. Oho, gledajte na šta ličim. Pa, barem ću probati. Oho, ovo je ukusno. Miley, sad ti. Tako je. I već znam kako da pojedem ovoliko pahuljica. Drugari, zašto sedite? Pođite sa mnom. Predstavljam vam svoj veliki tanjir u obliku bazena. Sad ću sipati sve pahuljice u bazen. A mleko sam već sipala. Odlično. A sada skačem. O da, mogu i da plivam i da jedem. To je ekstra. Oho, to je zaista cool ideja. Da, blago meni. Ovdje je tako sjajno. Jo, kakav mališan. Da, kakav lepotan. Wow.
Kako velik, super! O, Tracy, čini se da ti se nije posrećilo. Dajte! Kako je zanimljiv! Hajde da skinemo omot. Aha, tako je. Moja igračka je čokoladna. Sad ću je probati. Aha. O, to je jako ukusno. Čekajte. Wow, nevjerovatno. Unutra je još jedan mališan. Pogledajte kako je sladak. Oduševljena sam. Evo tvoje kućice, mali. Hajde, sedi ovdje i uživaj. Jel ti se sviđa, a? Super! Wow! To je mnogo slatko. O, da. To je divno. O, čekajte, sad je moj red. Dobro, prvo ću skinuti omot. Pogledajte kako lepo izgleda moj labubu. Jedva čekam da ga probam. O, da. To je nevjerovatno. Oho, šta? I ja imam nešto unutra. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Wow, a unutra je veoma slatka i lepa igračka. Hajde brzo da sklonimo svu čokoladu. Poradit ću malo alatima i to je to. Ostalo je par komada čokoladi, ali nema veze. Sad ću ih skloniti uz pomoć pincete. Eto. Wow, pogledajte kakvog lepotana imam. Sad ću ga okačiti na svoj ranac. Da, eto, izgleda baš dobro. A sada mogu pojesti čokoladu. Super, a Jennifer, hajde nastavi. Dobro, vrlo rado. Hajde brzo da vidimo šta je to tako zanimljivo kod mene. Aha, skidam omot i... O, neverovatno, kako velika čokoladna igračka. Jedva čekam da probam. Da, jako slatko. Znate šta? Treba će mi palica. Bam, bam, bam. Baš me zanima šta je unutra. Wow! Da vidimo. Wow! Pogledajte, devojke. O, kako je divan. Jako želim da ga pomazim. Da, jo. Jao, zašto je besan? Ujeo me za prst. Šta, ozbiljno? O, ne, ali to je bio moj labubu. Bežimo odavde. U pomoć. Vija nas. U pomoć. O, kako mala flašica. Baš je slatka. Oho. Da, ja sam dobila flašu srednje veličine. Jao. Da. To sve moje. Devojke, sklonite ruke. Hajde, Jennifer, ti počinješ. Pa dobro. Barem mogu prvo probati svoju kolu. O, to je žele sa ukusom kole. Ukus je ekstra. Šteta, šta je bilo tako malo? Eto, nema više. Ko je sljedeći? Sada ja. Jedva čekam da probam. Ne mogu da istisnem. Hajde, bre. Čini se da mi nedostaje snage. O, ideja. Izvini, Rebeka, ali potrebna mi je tvoja gumica. Da, tako je. I uzet ću još jednu i još. Šta se dešava? Gotovo, neću više. Dakle, stavit ću gumicu na flašu. Tako je. Ovo bi trebalo da mi pomogne. A sada čekam. Da, moj plan je uspeo. To je mnogo slatko i ukusno. Jako mi se sviđa. To je najbolje što sam ikad jela. Zapravo ti si pokvarila moju frizuru. Ovo ću uzeti sebi. Kako da ne? Daj mi. Dobro, osvetit ću ti se drugi put.
Sada jedva čekam da probam svoj slatkiš. Ja nemam dovoljno snage. I šta da radim? O, tačno! Sad ću napraviti malu eksploziju. Sad će biti zabavno. Merim vreme i... sakrivam se. Šta? O ne! Šta je to bilo? Da, sve uspelo. To je jako ukusno. Super. O, da, upravo si. O, ne. Ovo su najkiseliji bombone. Da, dobro je što sam dobila malu porciju. Ali i dalje se plašim. A mene moja porcija isto plaši. Ali najmanje sreće sam imala i ja. Zašto? Mogu zamisliti šta će ti biti. Jo, da li sam ja prva? Okej. Nadam se da ću preživeti. O ne! Kako kiselo! Ne mogu da kontrolišem svo lice. Osmeh? Da, to je baš moćno. Skupit će 1.000.000 lajkova. Šta je bilo? Šta to radiš? Vreme je da probaš svoje bombone. Jao, da, tačno. Dobro, šta da se radi? Moram probati to. Jao, kako kiselo. Utrnulo mi je lice. Hitno mi treba voda, molim vas. Da, evo. Hvala. Znate šta? Dobila sam dobru ideju. Sad ću rastvoriti svoje bombone u vodi, a zatim popiti sve to. Mislim da će mi tako biti mnogo lakše. Spremna sam da probam. Bitno je da se ne koncentrišem na ukusu. Jao. Devojke, nešto nije u redu. Čini mi se da gubim sve. Mamice! Mirno, ne paničite. Sad ću ja pomoći. Dakle, jesu svi spremni? I... Šta? Ne, moj. Šteta. Tako sam htjela da pomognem. O ne, da li je sada moj red? Potpuno sam zaboravila na svoju porciju. Ja se jako plašim, devojke. Verujemo ti. Trenutak. Rebeka, gde si? Devojke, ne mogu. Mnogo se plašim, stvarno. Ne brini, mi ćemo ti pomoći. Hajde, otvori usta. Eto, bravo. Da, odlično ti ide. Ostalo još malo. Čestitam. Poslednja bombona, izvoli. Zašto? O ne, eto ga, počelo je. Oj, jadna Rebeka. Hitno mi trebaju naočare. Da, i meni. Pazite! Imam ideju. Hajde da je samo zatvorimo. Tako je. Odlična ideja. Baci kocku.